Gledali ste Maju Marinković, čuda, Vrnjačka banja, Merkur, čudo, a čuda se događaju i u ovoj emisiji. Sreo sam ga na buvljaku, odnosno na najlonu, i rekao sam mu: Pero, moraš doći kod mene. Apsolutno romantično je bend koji ja obožavam. Imamo tu sreću da se obožavamo međusobno. Oni su obožavali prosto bend, ja obožavam njih. Pero, dobroveče. Dobroveče. Tako je. Pa šta je s tim apsolutno romantično? Kako? Pa ništa. Kad snimamo nedeljom. Tako je, imali smo malo nezgodan ovaj termin. Subota, nedelja, kad ste snimali, pa sam ti ja zamolio da napravimo neki radni dan. Tako da smo ipak našli ovaj termin i eto, tu smo. Tu smo, Novosadska televizija, Studio B, apsolutno romantično. Šta ima novo kod vas? Pa, radimo album, novi, šesti po redu. Sviramo, imamo lepih nekih svirki. Ove godine smo imali baš nešto, neke rođendan, uotili su nas neke rođendan, i to 50. i 60. Ja. Tako da smo svirali ovog leta, ja mislim, jedno 20 rođendana. I to onako, za lepu i finu klijentelu. Pa vi ste inače poznati po tome da svirate. Da, imali smo neke lepe koncerte, a sad imamo, sviramo u Sremskim Karlovcima, Grožđabal, i tako. Znači, u Živance. Pa da. Ja obožavam vašu pesmu Kao topli maj. Da, da, da. I to ću pustiti večeras. Super. Kina, mora i on da mi gostu. Naravno. Da svojih 50 fotografija, pa da mi izaberemo 15. Da, da, da. E, ajmo prva fotografija sa legendom Đorđe Balaševićem. Prvo, sviđa mi se njegova majica, drugo, sviđa mi se on. Kakav je čovjek bio Đorđe? Da. Pa evo, to je deo našeg, da kažem, muzičkog putovanja i moram da kažem da ja sam imao sreću da Đorđe je jedan od mojih idola, naravno, koje obožavam i imao sam sreću da se upoznam sa svim mojim idolima, uglavnom. Govorim o domaćoj pop, rock, muzici. Jedan od njih je, kažem, Đole. I ja ga sam upoznao 80. i, ne znam, možda 5. 6. godine, dok sam svirao s Garancu Kakom. Pošto je Đole bio u rukovodstvu kluba, teniskog kluba Vojvodina. I onda smo imali neku svirku. I onda smo ga upoznali tu i imao sam strašnu tremu. I uvek sam imao tremu kad je on tu. Đole je fantastičan čovjek bio i ja sam ga jako voleo i imao sam, kada god odem, recimo, sa koncerta ili sa nekog druženja, mene su obrazi boleli od smeha. On mi je toliko šarmantan i toliko je bio duhovit da je to prirodno, onako da je to bilo strašno. Ja sam obožavao njegovo društvo, stvarno. Eto. Družiti se s njim bilo je lepo i... Bilo je sjajno, da. Šta ste pili? Šta volite? Pa mi nismo neki, alkosi, što kaže, popijemo po koje pivo, neku rakicu, tu i tamo, ali nismo nešto, na... Pa ja nisam ni mislio da ste alkosi. Da, da, ne, kažem. Svi mi volimo dobro vino. Da, da. Ja pivo ne pivo. Kad smo bili mlađi, da, pili smo piva i mogli smo da, ne znam, odemo do Kisača, popijemo dve gajbe piva, a to je tu neki 15 km, recimo. Ali sad su već neke godine koje su malo ozbiljnije, pa onda moramo malo da se... Pazi. Čuvamo, da. Dobro, ko je stari ti ili Kina? Ja sam stari 6 godina. 6 godina? 6 godina, da, ja imam 59, staću 60-u, a Zoran je... Ko bi ti dao 60 godina? Pa evo, još malo. Majke mi, ja sam mislio da imaš 50 godina. Da, da, pa dobro, hvala ti. Voliš buvljake kao i ja? Pa ja sam stalno na pijaci, ja volim Novosadski najlon, najlon pijacu i odlazim tamo i jako puno ljudi poznajem tamo. Ja sam sa Slane Bare Klise, a buvljak je tamo. A to ti je blizu, to ti je blizu. I sad više ne živim tamo, ali sam živao i celu svoju mladu sam malo te ne proveo tamo na pijaci, prodavao sam svašta i sa pokojnim Ćaletom sam išao tamo, Ćale držao neku stoku, pa smo prodavali i svinje i koze. A zato si ti vezan. Da, i sad u zadnje vreme jako puno ima muzičkih instrumenta. Dolazi jedan tip iz Beočina koji donosi instrumente iz Nemačke, Austrije. I onda on donese 200 gitara i ne znam koje kakvih mikrofona i svega. I onda mi se skupljamo tamo, recimo, on dolaze obično u petak i nedelja. I onda dođem, prošetam malo, popijem sok, vidim se s nekim drugarima i sretam se sa jako puno ljudi, pa i mi smo se sreli. Ja volim da osjetim taj duh. Ne moram ništa ni da kupim, znaš, odam tamo, pa vidim. Ja i ne kupujem ništa. Pozdravim se s ljudima i tako. Ja samo volim da osjetim, volim taj...
taj ambijent, volim kako ljudi jedu one kifle. Da, da, mekike. Mekike. Sve to. Ovo je... Pa to je naš logo. Logo grupe Apsolutno romantično, koji je urađen pre, recimo, jedno 17 godina. Hteli smo da bude što jednostavniji i jedna naša drugarica iz Zrenjanina je uradila i to nam je u stvari bio poklon, da bude kao gitara u srcu, da bude apsolutno romantično srce i... Jeste li apsolutno romantični? Pa jesmo. Nedavno, evo sad, nedavno mi je poslao poruku Bogica Mijatović, ti znaš ko je Bogica? Znam, legenda Novog Sada. Pero, kaže, moj sin je, kaže, on je njemu poslao poruku kao kako smo mi smislili ime i da li smo mi svesni u stvari kako je naše ime, znaš. Pa kako nismo, kaže on, apsolutno, pa romantično, kao nešto staro, pa nešto, znaš, ono, pa kako ja, kao da li ste to uradili namerno, kao ste uradili to namerno, da ste genijalci, znaš, rekao, pozdravi sina i recimo da smo to namerno uradili. Pošto su naše pesme stvarno takve i romantične i ljubavne, to je to. Sljedeća slika je... to je početak grupe Apsolutno romantično. To je neka 99. 2000. godina. U pozorišnom klubu Sterija. Gde smo mi svirali dugi niz godina, ja mislim negde oko, pa sigurno jednu 10-15 godina. Ja sam obožavao taj klub. Da. I tu su svirali ono svi novosadski bendovi i brat i ja smo krenuli sami da sviramo sa dve akustične gitare i to je došao naš drugar, jedan pokojni Okus i on je, ja sam otišao kod njega da ga pitam, brat je pre toga svirao, ne znam, i s Acom Lukasom i s Luisom i sa ne znam s kim sve nije svirao, pratio je pevače i preko i išao i šta ja znam i on me ne zove, kaže, Pero, kaže, više ne mogu. Vraćam se kući, kaže, ajde, napravimo bend. Ja rekao, ajde. I on došao, ja rekao, slušaj, treba kupiš jednu akustičnu gitaru. Kaže, on, molim, akustičnu, ne dolazi u obzir. Kaže, ja sviram električnu. Da, rekao, uzmi akustičnu, pa ćemo vidjeti posle, znaš. I ja njega nekako nabedim tu da kupi i mi odemo kod Jokusa u Steriju. Ja ga pitam, rekao, Jokusa, rekao, da li možemo malo da sviramo tu kod tebe u klubu? Kaže, Pero, kaže, ne mogu, kaže, tada ti, svi vikendi su već zauzeti. I onda se sviralo malo drugčije, bilo ono kao, ne znam, recimo, subotom sviraju ti, nedeljom sviraju ti, i oni su se menjali. Kaže, ali mogu da vam dam, kaže, neki radni dan. E, rekao, daj nam radni dan, tam malo se uvežbamo. Znači, samo dve gitare. I mi dobijemo neki ponedeljak, utorak, tako. I napunite. I prve nedelje bilo možda jedno pola kluba. Druge nedelje nije moglo se ući. Bilo ovako puno. Sa dve akustične gitare. A tu stane nekde oko, recimo, 150-170 ljudi otprilike. Jer su dolazili muzičari, jer muzičari obično sviraju vikendom, i onda to je bio radni dan, i onda oni kad su čuli da mi sviramo, a to su sve naše kolege, drugari, iz Novog Sada, i okoline, iz Vojvodine, iz Beograda su dolazili. Pa i ja sam dolazio. Tako je. I onda je tako krenulo. I onda smo upoznali našeg pokojnog drugara, Šešu, koji je izrazio želju da svira s nama konge i perkusije. I ja rekao, znaš što rekao, pa mi bi te primirali, rekao, ne možemo da te platimo. I mi smo nešto sitno dobijali, neke sitne honorare. Neki, ne znam, 30 maraka smo možda radili, tako nešto. On kaže, pa meni ne treba honorare. Rekao, dobro, ajde, podelit ćemo to. I onda smo mi malo delili s njim. I onda je Šeša, pošto je naravno glumac, bio, ja sam ga zamolio da malo priča poeziju. I onda smo mi izabrali neku lepu poeziju, Miku Antića i sve neke naše predivne pesnike. I onda je jedan deo bio uvek svirke, određene specijalno za poeziju. I onda su ljudi to odjednom kao, kako sad to? Ne daj se i ne da, naravno, Arsen Dedić, naravno, Rade Šerberđija i tako dalje. I onda su ljudi izrazili želju da mi to radimo inače. I onda smo mi to radili. I onda sam na momentu ja pitao Šešu, rekao, Šešu, pa rekao, kako ti to tako lepo radiš? I on gleda u mene, kaže, pa kaže, jednostavno, kaže, moram da ti kažem, to je jako jednostavno, kaže, ja sam glumac. Rekao, dobro, znači, ono, meni to je malo nije bilo jasno. Ovo, to je moja maturska slika, da ja sam nosio brkove, imao sam malo i brad i sve, i to je bila kao, aj malo da se uljudim, i to je neka 80. recimo druga godina,
Otprilike. Maturant 82. Pa tako nešto, da. Svaka čast. Jesi bio u vojsci? Ja sam. Te si služio vojsku? Pa vojsku sam služio, bio sam mornarica, bio sam od Pule, imao sam neki 19 preko, mislim. Vozio sam se sa Titovim brodom isto. Jadran. I završio sam, da, u Tiftu, u Radovićima. Ovo je slika s mojim bratom Kinom, a ja sam onda svirao u Garavom Sokaku, a on je počinjao da svira, on je imao tu negde 7 godina, recimo. Da. I njegove ljubav prve su bili u stvari bubnjevi. I oni, tada su se pojavili, Atomsko sklonište grupa se pojavila. Kako ne? Koja je bila jako, jako interesantna, naročito za bubnjare. I svirati bubnjeve i pratiti Atomsko sklonište je bilo jako teško. Međutim, kad neko ima 7 ili 9 godina i 10... A prati to, znači, on je znao svaki ton. On je tako dobro svirao bubnje da ti opišeš. Žuti kišobran. Tako je, žuti kišobran. Ništa bez žuto kišobran. Da, ovo je u studiju u Futogu kod Darka Varge. Snimali tu gde mi inače radimo. Tu je i Đole Balašević takođe snimao. I jedna onako lepa uspomena sa jednog snimanja. Lepo je kad se braća vole. Jeste. To je divna stvar. Evo te sa vinom. To je sa vinom. To je negde, sad ću ti reći, ja mislim da je to negde u Španiji da sam bio. Kako im je vino? Ja nisam neki poznavalac, ali sam pio vino i teo sam da popijem tada kao, popit ću kolu i vino kao bambus, znaš. Da. I onda kad sam ja rekao to konobaru, kažu, nemojte, molim vas, kažu, da pravimo cirkus. I da tvarimo vino. Da, vino se ne meša sa tim, kažu. Kažu, možda to kod vas, pa rekao, znate šta, kod nas ima jedno tako piće. Pa kažem, ja ne marim. I onda sam ja morao da popijem tako čisto vino koje je bilo jako. I moram da priznam da me onako uvatilo lepo i uživao sam, što se vidi na slici, da sam onako malo vesel. Ovo ste opet dva brata. Ovo je dva brata, tako je. To je sa našeg prvog samostalnog koncerta koji se održao u Novom Sadu, u Studio M, gde smo mi imali negde oko, recimo, 40 gostiju na tom koncertu. U legendarnom Studiju M imali smo i tamburaše, imali smo jedan hor ženski, imali smo, Saša Vasić nam je bio takođe gost. I još moj jako veliki puno, prijatelj. Tako, još jako puno muzičara i bio jako lep koncert, stvarno, naš prvi koncert. Svaka čast. Ovo je? ovo je slika sa štranda, sa isto jednog koncerta, gde smo imali priliku da upoznamo članove sedmorice mladih, koji su se isto pojavili tu i zato mi je jako draga slika. I onda smo čuli neke priče kako su oni živeli, kako su na koji način su uspeli da postanu tako veliki i kako su pravili, kakva je bila njihova organizacija posla. Da ne znam, recimo, tvoja žena pere i čisti i pegla. Znači, ti moraš da doneseš sva odela koja trebaju da nastupi jedne nedelje, druge nedelje, znači njih sedmorice. Za svaki put, pa onda ne znam, za probe. Lako im je bilo kad su imali show na prvom kanalu. Da, ali su bili izuzetno profesionalni i moram da kažem da ja sam se oduševio sa tom samom pričom kako su oni to radili i onda sam uporedio to sa Mišom Mačkom. Znaš ko je Miša Maček? Znam. Koji ima puno bendova, koji takođe ima jako dobru organizaciju tih nekih svadbarskih bendova i što ja znam, koji čak ima u ugovoru napisano sve takve neke stvari, da mora muzičar da se smeje, da mora biti takav i takav, da mora dođe opegan. Da harmonikaš mora sada nositi na desnoj ruci, da, tako. Da. Tako da je to onako jedna draga slika. Eto, ja zvaćemo i njega, on je... On je legenda stvarno Novog Sada i on je imao jako lepe show programe i na RTS-u, ne znam se sećaš, sa tim njegovim bendom i svirao je s Darom Bubamarom, to je taj njegov bend prvi, pa je otišao odatle, pa je napravio drugi bend, pa je imao serijal emisije na RTS-u, ne znam da se sećaš toga. Ja sam živao u Splitu. Dobro, vidit ćeš kad budeš malo čitao njegovu biografiju, tako da je on bio izuzetno vredan čovek, kako ti kažem, i radan. Ovo ste? Ovo smo, moj brat Kina i ja, tu smo negde u polju, na klisi. Ja sam imao neku probu i onda je Zoki je počeo
da svira sa nama, kad imao nekih, možda jednu, ja ne znam, slagaću tu, mislim da ima tu jednu 13-14 godina. Kad kažem sa nama, pričamo o Garavom Sokaku, pošto sam ja njegov, ja sam osnivač, jedan od osnivača Garavog Sokaka, zajedno sa Banetom, Šerijem i sa Milanom, i ovaj, i onda je bilo ono kao Bane svirao bas, i onda je bilo kao, ovaj, ajde nemoj više da sviraš bas, ne, lakše ćeš pevati ako budeš samo svirao gitaru ili ne budeš ništa svirao. I onda sam ja prešao na bas, a moj Zoran je uzeo gitaru, moju gitaru, i počeo da svira solo. I snimio je prvi 4-5 albuma, su njegove, njegova muzika. Tako da... Svaka čast, svaka čast. Ajde da napravimo malu pauzu, dragi gledalci. Slušamo moju omiljenu pesmu, apsolutno romantičnu, koja se zove Kao topli maj. Spot ste snimali tu po Novom Sadu, jako simpatično, jako kreativno, jako emotivno, tako da Kao topli maj. Pa se vraćamo u Studio 2 Novosadske televizije, Studio B. Kao topli maj, odlična pesma, htio da kažem Garavog Sokaka, apsolutno romantično. Ti si sebe dosta ovaj dao za Garavi Sokak? Svirao si dosta godina? Pa jesam, ja kažem ti, ja sam osnivač, mi smo se pre toga zvali Pa šta? I svirali smo američki rock'n'roll i svirali smo igranke još. I onda ovaj, prve tri ploče sam, četiri, sad ne znam tačno, svirao sa Garavim Sokakom i onda, onda je već... imao sam šta, zasićenja. Pa ne, nego imao sam šta da kažem sam, a nisam imao gde. Znaš, pošto je Bane forsirao svoju muziku i sve, i onda sam ja odlučio da odem bez nekih ekscesa i svađa. Mi smo ostali dalje dobri i sve. Međutim, eto, ja sam ovaj, tražio svoj neki izraz i ovaj, nisam odmah napravio apsolutno romantično, nego sam ovaj, svirao ovamo onamo, svašta radio. I onda mi je palo na pamet ovaj, da napravim, pošto sam već skupio dosta pesama, imao sam negde oko 150 svojih pesama, ovaj, a nisam ih nikad snimio. I onda sam počeo to da snimam, tako kod drugara odem, pa ne znam, kod Zoksa sam snimao, pa mi on snimi jednu celu kasetu sa akustičnom gitarom, pa ne znam, snimim sa mojim drugom Jocu Margitom, ovaj, sa klavijaturom, ali nisam ništa izdao. I onda je to tako krenulo i, ovaj, i onda sam napravio prvi pokušaj sa apsolutno romantično, koji nije uspeo. I onda ovaj, Zoran se vratio sa tih njegovih putovanja, pošto je on napustio isto Garavi Sokak po svetu i po Beogradu i šta ja znam. I onda smo napravili apsolutno romantično i snimili prvi album. I to zvuči fenomenalno. Ja se sjećam na našoj promociji u Zrenjaninu je svirala apsolutno romantično. Tako je, tako je. Jeste, jeste. Vidiš ti kako smo mi povezani. Jesmo. Ovo su ovaj... To su albumi. Albumi? Da, to su albumi. To je pet albuma koji su do sad snimljeni. Eto, već... Objavljivali ste za? Prvi album smo objavili za Komunu, Maksu Ćatovića. Legendarno Maksu Ćatović, koji sedi u Sokačetu non stop. Jeste, on je glavni gost tamo. Glavni gost Sokačetu. Da, tri albuma smo snimili za PGP i zadnji album smo snimili za ovaj, kako se zove, Sašu Popović, kako se zove. Grand. Za Grand, tako je. I onako lepo su nas izreklamirali. To je treba da bude neka drugačija priča, novi kanal i šta ja znam, ali dobro. Tako je kako je. Imali smo tu i lepe goste. Imamo duet, pesmu ovaj, na tom zadnjem albumu sa Bajagom. Bajag napisao tekst, Zoran napisao muziku. Nek znaju svi se zove pesma. Onda sa Goran legendarnim Bajagom. Da, Goran Sultanović nam je takođe gost koji govori stihove. Pošto mi na svakom našem albumu imamo jednu ili dve numere koje sa stihovima. I onda gledam da to govore da li glumci, da, tako je. Tako. Jesu vam se svi odazvali? Vole vas ljudi? To je ono što je najbitnije. Pa, znaš što, mi smo jako skromni ljudi. Mislim, mi ovaj, ne tražimo nešto više od života nego što život može da da. I ovaj, uživam u tome što radimo, što je u stvari cijela poenta je u tome. Ja, ovaj, usput i živimo od muzike, ne radimo ništa drugo, ali ovaj, gledamo da budemo ono što jesmo. Znači, da budemo i naša muzika da bude ta koju mi volimo. Znači, sve ono što smo uradili, mi nismo bend u trendu, ako ti kažem. Mi smo pokušali da napravimo svoj neki trend i nadam se da smo ga i uspeli napraviti, jer to je ipak neki ravničarski pop, nazovimo ga tako, ili kako je Peca Popović rekao jednom, kaže, postoji starogradska muzika,
Kaže, ja ne znam kako da opredelim ovo što vi radite. Kaže, ja mislim da je to novogradska muzika. Tako da smo otvorili neki možda novi stil. Dobro, Peca je legenda. Kad on kritikuje, to je dobro. Tako. Kako god da te kritikuje, negativno ili pozitivno, to je dobro. Jeste, jeste. A on je izdao naš prvi album. On je bio urednik u PGP Presu i on je sjajan. Objavio je. Spasio je Bijelo dugme i tako dalje, da ne pričamo sad o njemu. Pa evo, ovo je slika sa našim idolom Đoletom. I namjerno nisam poslao slike neke sa koncerta, nego evo, ovo je s jednog rođendana, gde je Đole bio pozvan. Mi nismo ni znali da će biti tu i on je sam izrazio želju da otpeva kao da to bude recimo pesma kao rođendanski poklon. I onda otpeva, naravno nije mogao nikad jednu pesmu, i onda smo svirali par njegovih pesama i svi smo uživali naravno u tome. I moram da kažem, ja mi dok smo svirali u Steri, on je dolazio u Steriju ponekad kad ima vremena, samo onako Bane, pelo, ajde jednu. Njemu je bilo jako interesantno da peva pred malom publikom. Tako je. I to je bilo onda ono, ja mislim da bi je dva, tri puta dolazio dok smo mi svirali i posle smo se mi združili. Mi smo uradili prvi album, pa sam ja njemu odneo na adresu i onda on prošlo neko vreme, on mene zove, kaže, Peru, kaže, imam rođendan, ne znam, tada njegova supruga ova slavila rođendan. I onda smo svirali rođendan i tako je krenula naša priča, nas je pozvao na prvi koncert gde je bila specijalna gost iz Severina, to ovde u Novom Sadu. I onda otpeli smo dve pesme s njim, posle smo učestvovali u snimanju njegovog posljednjeg albuma, kao Rani mraz. I imamo čak duet s njim, Bože Bože, koji peva Kina. I bili smo na turneji. Imate onu lepu pesmu, ono, u kombiju nekom. A da. Kako se zove pesma? To je Đoletova pesma, da. To je na našem albumu. To je na drugom albumu. To je bilo sad onako malo, onako specijalna situacija, pošto smo mi njega snimili malo u studiju, pa smo napravili kolaž i onda smo od toga svega napravili kao spot. I tako je to. Bilo je odlično. Da, i onda smo mi krenuli na turneju. To je odlična pesma. Jeste. To je njegova pesma. Vino se toči. Da, dajte mi vina, vino nek se toči, da. To je bio veliki hit. Jeste, kako da ne. To je bio veliki hit. Kako da ne. I onda smo snimili to i na njegovoj ploči. I onda ima jedna mala zanimljivost sa tog snimanja, te prve verzije kod nas. On meni dao pesmu, kaže, Pero, ja kažem, preslušaj ovo. Pa ako ja znam tu pesmu, zato što su tamburaši. Tamburaši su snimili Novosadski još ovu noć tu pesmu, Dajte mi vino. Međutim, ona nije prošla tako nešto jako, jako sjajno, ali se svirala po kafanama. Pa onda je snimio Giba i Orfej. Ja mislim, on je iz Pančeva, Giba, odakle, ne znam, ili iz Beograda, stari pevač malo. I to su radili baš onako dobri znalci muzike. Međutim, i to nije nešto bilo uspelo jako. I onda smo mi snimili, ja sam zamolio Đoleta, rekao, znaš šta, ako mi budemo sami snimili, to neće imati takvog odjeka. I rekao, da li ti bi raspoložen da otpevaš s nama, eto, kao duet. I on kaže, okej, može. I mi napravimo muziku, sve. I ja njega pozovem i nekako smo ga navatali, pošto ne možda govoriš, puno obaveza ide, ima. I on dođe i on meni daje tekst. A u prvoj verziji ima samo dve strofe. On tri strofe meni daje. Mi smo snimili samo za dve strofe. Kaže on, pa šta sad radimo? Preko ništa, snimit ćeš ti na svoje sledeće ploče. I tako je bilo. Tako da na našoj ploči ima dve strofe, a na njegovoj ima tri. Baš ću da obratim. Da. Kina vozi motore, voli motore, šta je ono? Da, to je, na Ribarcu smo se slikali, posle neke, imali smo neki koncert, pa on obožava motore. Majica Beatlesa, ne boji se. Da, mi smo Beatlesa volili jako, još uvek, to je nešto neprevaziđeno, zbog tog višeglasnog pevanja, zbog originalnosti, zbog jednostavnosti. Je li ih svirati? Pa sviramo. Mi smo svirali Beatlese na početku naše karijere, nekih 10 godina. Uglavnom Beatles. I američki rock. A sad? Pa i sad ponekad, onako, kako kad zavisi. Svirate sve na svadbama? Pa, moram kažem, mi najmanje sviramo svadbe. Mi ne sviramo nešto, ponekad sviramo neku svadbu. Rođenu šta? Pa, tako neke lepe zabave, koncerte i tako. Proslave. Da. Dobro. Je li vas teško dobiti? Pa,
ako nas na vreme zove, onda nije. Znači, raspored... Da, i ako nam se svidi prilika koju znači, treba... Znači, pa biramo, naravno, i to mogu sad svašta da sviram, znaš, i ne želimo na kraju kraja. Zašto bi svirali svašta? Kad nam se neka muzika ne sviđa, što bi ja sad svirao nešto što mi nije onako, što mi ne leži onako. Uglavnom sviramo muziku koju mi volimo i koju mi odaberemo. Znači, nema ono naručivanja... Pa ima. Bude i to, ali ti možda naručiš, pa ja ako znam, znam, ako ne znam, znači, neću svirati. Ali ima ljudi koji prave probleme ako ne znaš, pa kao... Nema. Znaju ljudi, tačno, otprilike. I onda nas takvi ljudi izvao na kraju krajeva. Tako je. Da. Ovo si? Aha, ovo sam ja na Ribarcu. Mm-hmm. To je pre nekih, ja ne znam koliko ima godina, možda jedno 10 godina. Dobro. Kad je Dunav opao, drastičnije nego ove godine. Mm-hmm. Kad je moglo da se ode do polovine Dunava. Skroz nije bilo ošte vode i je bio onako velik jedan problem. I onda sam se ja malo tu našalio kao veslam kao ono na obali. Voliš Dunav? Tako, obožavam Dunav, volim Baraz, volim pecanje, volim prirodu i tako. Ideš na pecanje? Idem, malo ove godine nisam baš nešto jesi puno. Jesi sastavni pecač ili... Pa, znaš što, ja sam... Nekad bio jako strastven, međutim sad shvatio sam da nekad sam dolazio kući onako sa punim džakom ribe i šta ja znam, dok nas je bilo puno, da? Da. Onako u društvu i sad nema nas toliko više i onda kad uvatim neku veću ribu to ponesem, kad neka manja količina ribe onda vratim i tako. Znači... Sportski pravo. Sportski ribe, pa svaka da. Čast. Pa evo, da. Poklanjam ti... ove slike, nemaš ih u takvom formatu, sigurno od Kisića. Jesi mene navikao na ovaj način vođenja? Nisi, ti si... Pa, jesam ja znam da si, mi smo ostali kod tebe u Prsluku, pre, sećam se... I napravili ste čudo. No, da. Svirate... To je bila sjajna emisija, moram da priznam, i mi smo voljeli tvoj bend i tvoj brata Nikicu i to je bilo sve sjajno. I meni je žao što niste nastavili dalje, ali dobro, život je takav. Mora da se radi posao za koji smo školovani, a to je lekar, i ja i on smo lekari, tako da... Da, znam. Da smo morali nečega da se rešimo. Da, da. Prstu u bend, ali on ostaje, snimili smo 2020. album, koji je zbog korone stopiran u Grandu. Nije stopiran, nego nismo ga reklamirali. Da. Ali je dobar, Bogiš Šidžija se zove. Sjajno. Tako da, imaš šta da dodaš, oduzmeš za kraj? Pa ništa, htio sam samo da pozdravim sve vaše gledalce. A ima ih puno, moram da ti kažem. I da im kažem da budu hrabri i da da će sve nedaće da prođu kad tad i da im poželim puno zdravlja, sreće, osmeha. Vi ste uvijek nasmejani, romantični. Tako je. Izgleda kao da nemate problema i meni svi misle da nemam problema. A puni smo svi problema. Pa svi imaju problem, svako ima neki svoj problem i godine donose probleme, ali malo se treba nekad izmaći i boriti se sa tim problemima koliko god može i treba biti trezven i treba shvatiti da eto da... Da je život samo jedan. Da je život samo jedan i da ne mora bolest da bude i samo bolest, može biti samo kao neki slučaj. Kako stanje, bravo. Prava reč. Stanje. Evo, ja imam dijabetes i ne smatram da sam bolestan, bravo, to stanje. Idem na bravo, buljak, bravo. Gledam kako jedu mekike, a ja ne jedem. Pa dobro, šta sad? Nema veze. Ti gledaj kako oni uživaju. Pa, upravo to. Volim taj folklor volim. Da uživam u tome. Tako, tako da, eto, uživam i u ovome što ja i ti radimo. Često su ti i ja. Da. Danas, nedeljno popodne na Novosadskoj, nedeljno petak popodne na Studiju B. Super. Tako da, sljedeća pesma koju slušamo je Kaži da ili odlazi. Sjajno. Jel imaš nešto da kažeš? Pa nemam ništa, to je sa našeg zadnjeg albuma. Radio je Guzjan, Dragan Guzjan radio spot. Kako ovaj ne spot. Znam, on je režiser. Jeste, radio je spot režiser. I onako simpatična priča, mislim, onako. To smo mi nešto smislili, a on je napravio priču. Tako. Ali zašto Kaži da ili odlazi? Pa Kaži da ili odlazi, nemam više vremena. Nemam godina. Nemam kad da budem mlad više nego sad. To je poenta. Poenta, da. Kaži da, ili budi sa mnom ili nemoj da budeš sa mnom. Jer ja više nemam vremena. Nemam kad da više budem mlad. Više nikad neću imati ovoliko godina. Jel te strah starost? Šta ne? Jel te strah starost? Ne.
Ne bojim se ni starosti, ni bolesti, nisam u tom... fazonu. Nisam u tom fazonu, jer mislim da je... mislim da sve donosi Bog i da sve sudbina rešava na svoj način. I mislim da čovjek samo strahom pravi još veći problem. Znači, ako si ti opušten i ako ti priđeš tom problemu na pravi način i shvatiš šta je problem, mislim da možeš pre da ga rešiš nego ako je obrno. Kao i stopa si rekao, imam 59 godina. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala i tebi što si me zvao i ja imam veliki pozdrav za sve gledalce. Obećao si mi kinu i obećao si mi Mačak Miša. Hoću, vaš zvaću. Tako da, dragi moji gledalci, gledamo Kaži da ili odlazi apsolutno romantično, pa ide pod blok, pa idemo sa drugim gostom. Postoji jedno čarobno mesto u koje svi dolaze, gde nastaju najlepše uspomene. Dobrodošli u Vrnjačku banju. Dobrodošli u Merkur. Problemi sa uvećanom prostatom i potencijom su učestala pojava kod muškaraca starijih od 40 godina. Uracan Forte kapsule svojim sastavom efikasno pomažu kod problema s mokrenjem i potencijom, a koji su povezani sa benignim uvećanjem prostate. Pacijentima preporučujem redovno korišćenje bioklinikinih kapsula Uracan Forte.